Šta je istina, šta fikcija u igranom filmu o nestalim bebama, šavovi koje će premijerno biti prikazane na Berlinskom festivalu, gost hronike Miroslav Terzić, moje poštovanje. Dobro večer. Ja kako da kažem, prilično sam emotivna i jako mi je stalo da se priča na sve načine na ovu temu. I ono što mi je važno, to je što ste uspjeli, a znam koliko ste morali imati problema svake vrste da stignete do kraja ovog filma, ali je počeo davno da se priprema i pravi. Jeste. Pa ja sam to dosta davno počeo da istražujem. Nekako mislim da je ta tema našla mene i ja sam onda zbog nekih ličnih razloga počeo da se bavim njome, da odlazim u arhiv politike, da razmišljam o tome kako bi bilo dobro snimiti ovome film, jer ta tema se pojavi u novinama ponekad, onda to nestane, onda se opet pojavi, nestane, opet se pojavi. Kao da neko se poigrava sa tim ljudima i sa tim silnim roditeljima koji su ostali bez dece i koji dan danas tragaju za nekim bilo kakvim odgovorom. Ono što ću da vas pitam, da li ste kada ste počeli da radite taj film i sada kad ste ga završili, da li sad stvarno mislite da možda može, makar taj film, da nešto pomeri. Pitam vas zato što smatram da sve do sada što su neki pokušavali, kako vi rekao ste, vas je našao taj film, mene je našla ta tema u ovom nekoj mojej karijeri novinarskoj. I ja imam neke svoje istraživačka saznanja, ali me zanima da li mislite da taj film možda može da pomeri nešto sa mrtve tačke? Pa ne, ne. Ili jednostavno niste imali tu vrstu potrebe? Ja nisam o tome razmišljao, jer, kako da vam kažem, vi se vodite, dok pravite film i dok pričate priču, vi se vodite time da neki ljudi koji sednu u bioskopsku salu ili ispred ekrana pogledaju vaš film, budu uznemireni, potaknuti nečim što se dešava oko njih. I da možda onda prepoznaju da to isto može i njima da se desi i da nekako se pridruže tim ljudima koji kad dođu ovde ispred Skupštine su kao neka grupa izgubljenih ljudi u vremenu i prostoru koji traži nešto, niko im se ne obraća. I to nije sad pitanje, to je pitanje sistema koji prosto od tih 40 godina, od kad ja znam prvi slučaj u novinama koji se pronašao, 68, 69, znači ima skoro 50 godina od kad se to dešava. A ono što je najinteresantnije u celoj ovoj priči, a možda i najstrašnije, da niko nije se zapitao, pa dobro, zašto nijedan slučaj nije rešen? Zašto se nešto nije uradilo po tom pitanju da se pomogne tim ljudima koji... Da stignu do istine. Da stignu do istine kojih ima sve više. To su ljudi koji su vrlo razumni, racionalni, ja sam više puta o tome pričala i ovde su bili gosti. To su ljudi koji su zaista stilom prilika postali ljudi koji su morali biti advokati i pravnici i sigurna sam da u ovom trenutku više znaju o našem sistemu svake vrste nego iko, čak i oni koji su plaćeni za to da to znaju. I jedino što su u životu uvek tražili su samo istinu. I odnosno bilo kakav odgovor, bilo kakvu brigu ove države da im neko kaže, ok, nije bilo je ili nije nikad bilo, a ovo što se desilo neko će za to odgovarati ako je bilo nekog javašluka. Ali kada je umetnik o tome priča, to jeste istinita priča. Bazirano na istinitom događaju. Tako je, bazirano na istinitom događaju. Kada ste istraživali, jeste imali neku sudbinu koja vas je posebno negde inspirisala? Pa, da. Mi kad smo... Ja sam se dugo bavio ovom temom i kako sam pokušavao da napišem scenariju, to nešto nije bilo dobro. Dok nisam upoznao Drinku Radonjić, koja je žena o kojoj su i novine pisale, televizija pravila emisije, žena koja je jedna veoma, veoma hrabra žena. Onako, čini mi se da nisam upoznao hrabriju osobu u životu od nje, koja se već 20 godina bori da pronađe svoje dete, koja ga je izgleda našla, ali i dalje to stoji u nekom vakumu razrešenja. I njena priča, ja sam sasvim slučajno kako vas to kad istražujete, pa vas onda nešto dovede do prave osobe. Ona mi je ispričala priču o svojoj 20-godišnjoj potrazi. I ja sam shvatio da
to je ono što meni treba za film. Odnosno, ta neka... Ta njena priča je zapravo scenariju. Ta njena priča je apsolutno savršen film. Tako da, ne samo film, nego i, nažalost, najstrašnija priča. I najstrašnija, tako je. Tako da, kad smo upoznali Drinku i kad smo ja i ona napravili jedan intervju koji je trajao 2,5 sata, ja sam na kraju došao i rekao sam: Drinka, mogu ja da vas zagrlim? Ne znam da sam sreo u životu hrabriju osobu od vas. Ona trenutno vodi ne znam koliko postupaka pred sudom protiv NN lica. Advokati su se povukli i ona sad sve to sama. Ona je potpuno sama. Da. Kako sam razumela, Drinku glumi u filmu Snežana Bogdanović. Tako je. Berlinski festival, na Berlinski festival ste otišli po pozivu ili kako ste već samo otišli? Pa, kao i uvek. Mi smo završili film prošle godine. Mislim, inače, jako dugo trajalo snimanje tog filma. Ja sam negde to čitala. Zapravo, ceo proces. Ceo proces je trajao, samo snimanje je trajalo nekih mesec dana. Mi smo završili film negde prošle godine na leto i onda smo sebi obećali da ćemo da probamo na ova tri velika festivala. To su Cannes, Venecija i Berlin. I nekako na kraju je ispao Berlin i mi smo sretni, poslali smo film, prošli smo predselekciju, pa onda selekciju i eto, u jednom smo programu koji se zove Panorama i vrlo smo sretni što ćemo tamo imati premijeru ovog filmu. Posle te premijere zapravo će film doći na fest? Tako je. Posle premijere u februaru u Berlinu, 1.3. Beograd fest. Ja se baš radujem toj premijeri u Beogradu i radujem se što će Drinka moći da vidi taj film. Onako, to mi je veoma, veoma važno. Je li gledala bilo šta od toga? Nije ništa gledala, ali je i glumila u filmu. Tako da, eto, jednu malu ulogu igra Drinka, tako da nadam se da će biti sretna kad vidi ovaj film. Mi, dok smo malo gledali te inserte za danas, svi smo bili nekako potrešeni. Valjda zato što jako dugo u tome smo svi nekako znamo. Tu je, pored nas, kako vi sad rekoste, malo ga ima, malo nema, malo se priča, malo se ne priča, malo imamo zakon, malo nemamo zakon, malo imamo Strasbur, malo nemamo Strasbur. Malo smo svi i umorili se, a onda se dešava film. Kad pogledamo to umetnički, kad ste ga vi pogledali, šta vam je ostalo kao nešto što možda niste ipak rekli, jer uvek postoji nešto što možda se na kraju desi, pa kažete, e, tu sam možda nešto mogao ili je ovo sasvim dovoljno? Pa da vam kažem, ja u filmu ovom prosto sam se odlučio da se bavim jednom veoma, veoma intimnom pričom. I nisam tu to širio na nivo politike, velikih udruženja, vlade, ne znam, koga sve, ne, ko može da se bavi ovom temom. Ovo je jedna vrlo mala, znači, intimna priča o majci koje niko ne veruje, a ona i dalje veruje i bori se za svoje dete i na kraju ga, nadam se, i nađe. U filmu ćemo videti kako se to završava. Vidjet ćemo, ja se nadam, i u stvarnosti. Ono što sam htela da vas pitam, kada se napravi film o jednom događaju koji toliko godina traje, koji pogađa mnoge ljude, dakle, ova je tema nešto što nije pogodila samo ljude koji misle i koji dalje slute ili traže neki odgovor, to je pogodilo mnogi ljude koji nisu bili u toj situaciji. Između ostalog, čini mi se da sam negde pročitala da ste i vi bili podstaknuti zapravo tom temom, da razmišljanje o toj temi baš onog trenutka pre nego što je trebalo vaše dete da dođe na svet. Pa, apsolutno. Kad to znate da je tema kojom se bave i druge zemlje, kada znate šta se dešavalo u Španiji, kada znate šta se dešavalo u Argentini, kada i dalje postoje neki ljudi koji uvek traže nešto, traže te odgovore, a na neki način ceo svet ćuti, nećemo govoriti o našem sistemu, ovde su nepodnošljiva ćutanja. Hoću da vas pitam, šta onda očekujete? Čak i ta lična priča, kad je tako filmska i umetnička i kad se nađe na Berlinskom festivalu, ja sam sigurna da će to ljudi tamo prepoznati. Jel očekujete, šta će prepoznati zapravo? Šta mislite? Ja se nadam... Mislim, šta će publika prepoznati? Ja se nadam, znate, kad ogolimo ceo ovaj film, ovo je film o jednoj emociji, možda i najjačoj emociji, a to je emociji majke prema svom detetu. I ja se nadam da će oni prepoznati tu emociju i da će prepoznati
neverovatnu hrabrost kojom se te žene, kojima ne znamo imena, Drinku sam ja sasvim slučajno upoznao, bore za da dokažu da one nisu umislile, nego da su njihova deca odvedena negde i neko se poigrao sa njihovim sudbinama. I kad to kažem, ne mislim samo na tu porodicu, mislim i na to dete, mislim i na tu drugu porodicu, dakle, mislim i na... To je kao jedan, imate jedan domino efekat koji će da se odrazi na mnogo ljudi u ovoj priči, a pritom mi se čini kao da, znate, to kao da je neka tema koja je kao više verovali ili ne, jer se niko ni ne bavi njome na način na koji bi trebalo da se bavi. No, hvala što ste došli danas da pričamo na ovu temu. I kada se očekuje, kog datuma tačno je projekcija? 11.2. u 8 sati uveče u Berlinu, pa eto. Pa eto. Onda Beograd. Eto, vidimo se onda u Beogradu. A onda neko možda i se zapita malo više, nadam se. Hvala vam puno. Hvala vam. Mi ćemo svakako gledati to na festu, a evo, očekujem da ćemo se i čuti posle projekcije. Zanima se. Baš me zanima kako će publika reagovati. Možda možemo i da se čujemo u emisiji. Hvala. Hvala još jednom.